Dobar dan, ovo je emisija Skaj za vas. Ja sam Sanja Radinović, u stvari, čekajte, ja nisam Sanja. Sanja izvoli. A moramo, devojke, jedan aplauz za nju. Bravo. Bravo. Ovo inače uopšte nismo vežbali, nismo se dogovorili, hteli smo da ispadne zanimljivo. A slušaj, pre nego što vas predstavim, Ivanice, samo nešto da ti kažem. Dok smo ono kao spontano ćaskale, pričale, sad si mi se malo... Je li lak voditeljski posao? Nije lako, priznajem, svaka čast. Sa mnom ministarke danas, kao što možete da vidite, pre svega svima da vam poželim dobrodošlicu. Hvala vam. Edita, dobro mi došla. Ćao, Sanjice. Ivanica, Sanjica. Pošto je ona Ivanica, a preuzela je, sad sam ja Sanjica danas. Tako je, su se družile pre snimanja, tako da sam... Moram još da počnem bubnjeve i to je to. Dobro. Ana sa nama, Ana dobro mi došla. Bolje te našla. Ivana. Još jedna Ivana. I ti si naravno Ivana, ali dobro. Moram da vas pitam zašto je tepate Ivanice? Zato što je... Ivanica, ćemo da ustajemo? Ćemo da ustajemo, Ivanica? Da pokažem mene. A, to je zato. Zato što nam je Ivanica tako slatka i mala. Dobro, mislim, Ivanice, ti si nam, ostaćemo pri tome samo slatka. Dobro mi došle, dame moje, još jednom. E sad, ajde kao malo ćemo da se uozbiljimo. S obzirom da ste vi ovako mlad bend, da tako kažem, ženski bend. E sad znamo da je nastao kao ideja Miloša Roganovića, je li tako, i Filipa. E sad, mene zanima, da li ste se, Miletića, da li ste se poznavali i pre nego što ste počeli da radite zajedno ili ne? To su uglavnom česta pitanja, ali nismo se poznavali. Niste se uopšte poznavali? Nije, ja sam poznavala, na primjer, Anu Mašulović od ranije, jer se devojka već bavila pevanjem, već bavi pevanjem uveliko, dugo. Tako da smo se eto tako znali. Ali generalno, ostatak, nismo se znali, smo sve iz nekog različitog sveta. Ivanica je iz potpuno drugačijeg sveta, ja iz drugačijeg, Ivana, potpuno 4 različite devojke svrstene u jedan bend ministarke. Ja mislim da je to u stvari baš i dobro. Jest. Jel da? To je možda i, hajde to tako nazovemo, sad onako zvuči famozno, ključ, da kažem, neke vaše popularnosti koja je stvarno odjednom onako, kako ste se pojavile, vi ste tako pridobile pažnju. E sad, mene zanima, pošto ste sve žene, naravno, sad kako to izgleda kad 4 žene krenu da se spremaju pred emisiju, pred nastup? Izgleda super, brzo, zanimljivo, ali jedno drugo i stalno pomažemo. Edita je ta koja uvek pomaže oko šminke, frizure, kad god nešto zatreba, uvek nas doradi tako. Ja, čekaj, tebi treba frizura, malo se popravi, tebi šminka i tako. Čekaj, Edita je znači, pored svog posla, i profesionalna šminkerka. Da, multipraktik, tako mi mama zove. Tako i mi zovemo, multipraktik. Dobro, tu ste znači jedna drugu i uvek da pomognete. Naravno. Jer obično kad su 4 žene, znam kako se to razmišlja, kao jao i možda žene su uvek tu malo, ali vidim da vi stvarno funkcionišete odlično. Dobro, naravno, svugdje ima poteškoća nekih i sve to stoji, ali na kraju... Ali kod nas ne važi ono ženska sueta i to. Mi se super slažemo, stvarno. Kad se sve na kraju svede na jedno... Možda baš zato što ste sve 4 različite i onda nekako se dopunjujete, baš ovo što smo rekli i odlično. Dobro, moramo sad da se vratimo na nešto što je onako da kažem, kad su u pitanju ministarke, prvo što pomislimo, to je duet sa Acom Pejovićem i zaista veliki uspeh vam je donela ta pesma. Evo, koja će da nam kaže kako je došlo do te ideje, saradnje, jer su opet kriva ona 2 momka koja sam rekla na početku? Za sve su oni krivi. Za sve su oni krivi. Ajde malo da čujemo, Ana, ti da nam kažeš. Ja. Možda je bolje da pitate njih 3, iskreno. Zato što sam ja kasnije ušla u bend. Da, dobro, da. Ali u principu ja sam radila s Acom Pejovićem, tako da znam i iz njihovih priča i iz iskustva da je on super i čovek, odličan pevač i odličan saradnik. A na ideju za duet su došli Filip i Miloš. Tako da... Opet su oni krivi za sve. Dobro, ja predlažem da mi sad vidimo, pošto ste vi naravno za tu pesmu, kao što sad svi to već dobro znamo, uradili spot zajedno sa Acom, da mi to pogledamo pa da nastavimo našu priču. Može, dame? Može, naravno.
sam čoveka, ali još se dobro držim u svetu poroka i tebe menjam za flaše, menjam za neke lake žene, za noćne klubove. Stidam se, od tebe lečim se, bolesno zavisan, bolom paralizan. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negde posle 3 nosit će me drugovi. Pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas. Luksuz je da ne mislim na nas. Moj svet je blokiran, kažu, bez tebe se u paklu visoko kotiram i tebe menjam za flaše dve, menjam za neke loše momke, za noćne klubove. Stidam se, od tebe lečim se, mučiš me hronično, to radiš odlično. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negde posle 3 nosit će me drugovi. Pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas. Luksuz je da ne mislim na nas. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negde posle 3 Nosit će me drugovi, pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas. Luksuz je da ne mislim na alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negde posle 3 nosit će me drugovi, pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas. Luksuz je da ne mislim na nas. Pogledali smo spot, da, to je ta duetska pesma sa Acom. Moram da vas pitam, kako vam je bilo na snimanju ovog spota? Ajde, sad ćemo malo Ivanu da uposlimo da nam malo priča. Ivana, A to je ta Ivana. Ne, ona je Ivanica. Ona je Ivanica. Znam da vi najviše volite da pevate. Pogotovo, vi ste muzičarke, vi svirate dobro, znači znam da to najviše volite, ali morate malo i da pričate, šta da vam radim. Tu sam da vas maltretiram malo. Na snimanju izvoli. spota. Ja sam Sanja Radinović. Da, a ja sam, a ne znam gitaru još da sviram, ali naučit ćeš me. Hoću. Jel su naporna ta snimanja? Ne znam koje snimanja, ovo prilike nije, ali sad zavisi šta pitaš. A kako je bilo na snimanju spota? Na snimanju spota je bilo interesantno. S obzirom da ste snimale sa već ovako dosta afirmisanim pevačem i sigurna sam da vam je to negde i pomoglo. Je li tako? On je neko ko ima iskustva, pa recimo da vam je negde možda i mogao da da neki savjet i nešto. Pa naravno, od toga uvijek bilo, mislim, on je čovjek od koga stvarno može mnogo da se nauči. Toliko godina iskustva na estradi. Ali dosta smo mi imali kadrova gde nije bilo uopšte njegovog učešća, tako da smo u principu veći deo snimile same. On je prvenstveno dobar prijatelj i sa Filipom i Milošem, tako da je on upućen od početka za ceo projekat ministarke i bio je oduševljen i samim tim, eto, već na poplavi, znajući kako će ovo da bude i šta će tek sve da dođe. Odlično smo saradnju imali. Spot je kao da smo film snimali. Ja ne mogu da vam objasnim koliko je to dobar osjećaj i koliko je to bilo savršeno. Znači, sve je išlo kako treba. Ništa nije bilo ono da... Jer uglavnom snimanja dugo traju, da, uvek negde zaškripi. Ovo je sve bilo kao film da smo snimali. E pa dobro. I na kraju kad je izašla pesma, kad su krenule reakcije, to je još savršenije. Evo ja i Ana, uglavnom ja i Ana,
pošto stalno volimo da pevamo, i van iz scene. Mi u kombiju kad putujemo, koje god da krene nešto, ja krenem alkohola poplava, čuješ samo ono, a ja sam još na nogama. I okrenemo se kao posle 5 meseci, kako nam ne dosadi više, jer je pevamo i na nastupima baš često, tako da nikada neće dosaditi, naša lična karta. Pa da, obično pevači kažu da kad nešto pevaju stalno. A stvarno dosadi, jeste? Da, toliko i u emisijama i na nastupima. Da, tako je. Ali poplava nikako da nam dosadi. Da, to sigurno. Čak što više, ja obožavam i Ana i ja obožavamo da je pevamo. Znači mi se ono stalno, ko će sad, hoćeš sad ti, hoćeš sad ja, hoćeš sad ti, hoćeš sad ja. Koji hoćeš ti, koji ću? Da, koji ću ja. A je li vama, devojke, dosadilo da svirate? Nikako. Ne. Bubnjevi. Super, super. Ivana? Na tonskim probama Ivana je sigurno jedno pola sata, znači pola sata na bubnjevima. Pola sata se igra. Ja se stalno zabavljam, Ivana igram se na gitari namešto, pola sata. tako. Da, ja uzmem gitaru i stanem na nju. Super kao. I meni je super to zabava. Da, ona inače ima veliki smisao za humor. Jel da? Sa njom, da. Ivana? Viš, da. Danas nešto nije baš u elementu, inače stvarno... Danas sam u koži i izgore, istope mi se koža. Što sam se koja sam Tako znala je kroz potuču to ovo na svatovi. televiziji, tako je to na televiziji. Čekaj, znači, vama je uvek, devojke, tako interesantno. Ja sam mislila da je Ivanica, što se tiče broj 1, što se zadužena za... Zbunile ste me sve. Zadužena za atmosferu. I Ivanice, preuzmi. reci mi kako se ti osjećaš danas u ovoj emisiji sa nama. Pa, ja da vam kažem, ja se stvarno divno sa vama osjećam, što se da primetiti, jel tako? Ja sam htjela da pitam, je li to belo nešto sluti ili je to belo što je lepo belo, pa... Pa, ne sluti. Ja ne znam na što misliš u stvari, ne razumem. Ja nešto... Ovako je dami, Dobar sve je. lepo stoji. Ja sam čisto mislila nešto, da li to, znaš, ima veze sa Ivana, imaš četvrtim dobar prstom. smisao za humor. Dobro ste mi rekle, devojke. Da. Trebali ste mi reći pre snimanja da se pazimo. Još ako sam čutala sve vreme, ti vi ste Ali Ivana, ćuti, ali šalim se, devojke. Zaista mi je mnogo lepo sa vama. Sada, pošto publika uživa, naravno, i ovako dok smo u studiju, ali znam da jedva čekaju da ponovo čuju vašu pesmu o kojoj ćemo da pričamo nakon što vidimo spot za Duni, Duni vetre. Duni vetre. Može? I u studiju. Duni, Duni, Duni. Najspremna bila sam, da kažem kriva sam. I kad me zgaziš kao komad papira, nisam se štedela, malo ti vredela, jer sam te ludo volela. Duni, duni vetere, najjače što znaš, nosi ovu tugu, ako Boga znaš. Padni, padni kišo, da se ne vide, suze kad poglaze moje obraze. A nisam slušala sve dobre ljude kad mi kažu o tebi da si za mene loš, da druge ljubiš još, da si me 100 put izdao. Duni, duni vetere, najjače što znaš, nosi ovu tugu, ako Boga znaš. Padni, padni kišo, da se ne vide, suze kad poglaze moje obraze. Ministarke, dohode, stvarno niste normalni, samo nove dažbine, a vi biste da pevate. Ministarke, dokle bre, kada upalim TV, rasurate kamate, a posebno taj PDV. I ajmo svi, doktori, profesori, studenti, bezposleni, biznismeni, nepismeni, pismeni. I ajmo svi, sad na tri, ova žurka, to smo mi. Brige se, neko dlete, samo duni, duni vetre. Duni, duni vetere, najjače što znaš, nosi ovu tugu, ako Boga znaš. Padni, padni kišo, da se ne vide, suze kad poglaze moje obraze. Duni, duni vetere, najjače
Vidjeli smo, drage moje dame, spot za pesmu Duni vetre. E sad, nešto interesantno što... U stvari, šta je interesantno? Vi jako malo postojite kao bend, a vaše pesme se već pevaju i izvode, odnosno neki drugi izvođači. Čak i ova pesma koja je, da kažem, nova pesma, je li tako? I moram, kratko jeste. I sigurno ste jako srećni i uzbuđene zbog toga, naravno. Kako da ne, naša solo prva pesma. Prezadovoljne smo i presrećne i Boga mi mogu da kažem slobodno da posle 2 nedelje od kako je pesma izašla, mi smo posle 2 nedelje radili u Fejsu. Jeste u Cirihu. Da. Cijela diskoteka je pevala pesmu od A do Š. I mi smo bile... Razmišljali smo kad su stigli oni da nauče to. Kad mi, 2 nedelje, mislim, da cijela diskoteka peva, da urla u stvari. Čak imamo i snimak, ja mislim da smo i postavile na profil, na stranicu ministarke. Na Facebooku, tako je. Imamo našu stranicu oficijalnu gde sve može da se prati, naravno, ministarke. Vaši nastupi i tako dalje. Naravno, naši nastupi, sve. Videla sam tamo slike, mnogo nastupate, putujete, sve sam videla. Eto, da. Tek će biti puno iznenađenja, ali ja ne smem da pričam u stvari. Kad bi nam Filip i Miloš dali da pričamo, to bi bilo... Čekaj, ko je najkritičniji? Kome moramo... Ivanica je. Zašto sam sve ovo rekla? Sad ćemo da pogledamo baš nešto sa YouTube-a. Vidjeli smo kako je to u vašem izvođenju, vidjeli smo spot. Da, ajde sad malo da pogledamo kako je to kad neko drugi izvodi i da vi uživate, jel tako, pošto je sad vaša pesma već toliko popularna, pa se vratimo u studiju. Baš. Kako vam se čini ova devojke, a? Ma preslatka je, kao šećer. Znači, Pa ovo je dobro, divna verzija. ja mislim da je to zaista veliki, veliki plus za vas. Tako je. Puno pozdrava šaljemo i njima i svaka im čast, stvarno. Pre nego što vam se zahvalim i dam vam ovu porukicu, moram samo još nešto da spomenem. To je jedna divna nagrada koju ste dobili u Banja Luci za otkriće godine. Naravno, da. Ajde malo više samo o utiscima u Banja Luci. Edita, hoćeš ti? Bilo je prelepo, bilo je puno ljudi, bilo je puno hala, pozitivne reakcije. Naravno, dobili smo Oskar za otkriće godine, mislim šta reći, i za tako kratko vreme, za otkriće godine, savršeno prosto. Ja vam želim da tih Oskara bude stvarno još puno. Hvala ti. Sad, pošto ovo dam svakom gostu, a vama ću ovako jednu lepu porukicu, s obzirom da ste vi grupa, pa ovo je za sve vas, a Ivanić će da izvuče. Da, jeste, možeš slobodno da pročitaš, da vidimo da li je nešto lepo ili nešto... Ili je ne. Mi od tebe očekujemo samo lepo. Ne, lepo je, nego da nije nešto mnogo filozofski i teško. Znači da se zahvalimo našoj divnoj voditeljki, Sanji Radinović, što nas je ugostila, pre svega. Dakle, kad smo srećni, uvek smo dobri, ali kada smo dobri, nismo uvek srećni. Da, to je to. Dragi moje dame, hvala vam puno što ste bile moje gošće. Hvala tebi. A mi sada, dragi gledaoci, idemo na reklame.